Ćao, moji dragi ljudi. Velika ljubav za vas, velika ljubav za sve one koji me prate na YouTube-u, kao i one koji me krišom prate kako na YouTube-u, tako na Instagramu. Inače, moj Instagram profil je dole, tako da ukoliko želite da saznate nova dešavanja kod mene i u životu, a i na mojim nekim sličicama, možete naravno zaprati Instagram profil, kao što neki vide da je Instagram profil zaključan. Postoje razlozi zbog čega se sve to dešava, no nismo ovde da pričamo o Instagram profilima. To jest o mom Instagram profilu. Ovde smo da pričamo o nekoj malo ozbiljnoj stvari, a to je ono što ja želim da prenesem vama. Pre svega, želim da vam kažem, ovo je jako kompleksna i ozbiljna tema i mislim da ne može da stane u samih, eto, znate, kao i poznato vam je da moja videa traju po 20-25 minuta, nekad i pola sata, nekad možda i više. Ne mogu da stanu u taj vremenski period, ali ću vam to pokušati što moguće kraće objasniti. Način možda, eto, opet iz svog života na koji sam ja uspela i način iz mojih situacija, pošto naravno znate da sam starija verovatno od većine populacije koja me prati i iz samih situacija koje su mi se desile u životu, da sam dosta puta padala, da sam dosta puta ustajala, dizala se od nule i tako dalje i tako dalje. Dalje, da sam dosta puta imala sve što poželim, da sam dosta puta bila emotivno ispunjena, a da sam dosta puta, bukvalno, mene nije sramota kretala od samog dna, kada sam na neki način izgubila i veru u ljude i veru u sebe, pre svega, mislim veru u sebe, pa veru u ljude i veru u ljubav. Što je meni jednostavno nešto što mene pokreće i nešto što je meni najbitnije. Danas ćemo pričati o optimizmu. Kako na neki način se izboriti sa optimizmom, to jest kako ga na neki način uopšte doživeti, kako ga zadržati u sebi, kako pobediti probleme. Nadam se da ću vam biti od pomoći i nadam se da ćete ostati uz mene do kraja ovog videa. Ukoliko vam se naravno video bude svideo, vi ga lajkujte, vi ga šerujte ljudima kojima je to itekako potrebno. Nekako će ovaj video sam biti na neki način i motivacioni. To je ono što ipak je nekakva suština mog kanala, pored još dosta stvari koje vam pripremam, tako da evo ovako, počet ćemo sa temom. Pre svega, moj optimizam je meni urođen. Ne znam zašto i ne znam kako, ali kroz sve nedaće u životu koje sam prošla, eto, na samom YouTube, svom YouTube kanalu sam vam predstavila jedno 30% svog života i ovako na dlanovima sam otvorila svoj život. Želim da vam kažem da uvek kada se desi nešto pogrešno, tu postoji ta nada u meni, neverovatno nepresušna nada i taj veliki optimizam koji nekako se uvek u meni probudi usled, da kažem, nekog možda čak i inata ukoliko ne uspem nešto da uradim i kaže: Jelena, ti možeš bolje, Jelena, ovo nije kraj, iako si na dnu, iako si u problemima, ti možeš da isplivaš iz toga. Jednostavno, ljudi, verujte mi da za svaki problem postoji rešenje. Naime, evo, uskoro sam, možda pre nekih sat vremena, primila poruku od jedne devojke, koja je, eto, inače se ja ne bavim na Instagramu nekim, da kažem, savjetovanjem ljudi koji, eto, šta da radim ovo, šta da radim ovo. Ali ta devojka mi je privukla pažnju pre svega zato što mi je jako draga na neki način i ona će se prepoznati ko je. Govorila mi je o tome da naravno svoj problem koji ima na neki način nije, jeste uspela da prebrodi. U pitanju je
zdravstveni problem i u pitanju je psihički problem koji je ona skupila godinama. Ljudi, pre svega morate, prvi korak pri rešavanju samog problema jeste pokretač tog optimizma da taj problem može da se reši. Prvi korak, kao što sam rekla, rešavanju problema jeste priznavanje da vi imate problem. Ona mi je govorila o tome da jednostavno da je kada je u tom nekom društvu ljudi koji imaju slične probleme kao što je ona se nekako osjeća, eto, možda malo bolje, ali ja mislim da je to itekako velika varka. Takođe mi je rekla da ima jednu prijateljicu koja itekako u dobi kada više ne može da se na neki način oformi, to jest na neki način promeni karakter čoveka u neku ruku. I iskreno ja sam joj rekla da ta devojka ima zaista jedan veliki problem što se tiče tog nekog psihičkog neopraštanja, tog nekog stalnog krivljenja, pa zašto meni, pa zašto ovo, pa zašto ono. Ljudi, molim vas, kako zračite, tako i privlačite. To nije džabe rečeno. Ukoliko mislite da možete, i ukoliko mislite da ne možete, oba puta ste u pravu. Oba puta ste u pravu. Znači, ako ja sada kažem, evo, ja želim da naučim da vozim automobil. Ali u mojoj podsvesti postoji to nešto što govori, ja neću znati to da radim, ja neću znati da mislim, kao što ne znam da vozim automobil, iako sam kupila svoj auto. Pitali ste me u Q&A-u, koji stoji kod mog prijatelja u garaži i moja majka je njega zamolila da mi ne daje da vozim taj auto dok naravno ne položim. I ukoliko ja u svojoj podsvesti imam to da možda neću znati da to hendlujem, da možda neću znati da eto, upravljam sa tim motornim vozilom, u pravu sam. Jer sumnjam u sebe. Znači, nećeš znati. Ali ako taj moj optimizam kaže ja to hoću, ja to mogu i uspeću, ja nemam što da izgubim u tome svemu, ja znam da sam opet u pravu, jer jednostavno to je to što mene podiže i što jednostavno dovodi do toga da ja pozitivno razmišljam. Kako u toj situaciji dala sam vam eto neki grub primer, tako i u mnogo drugih situacija. Ako, na primjer, imate problema sa dečkom, ako previše sumnjate, ako previše, ne znam, kalkulišete, ako previše mislite da li vas voli, ljudi, vi ne verujete sebi. Vi morate jednostavno da imate tu neku veru u sebe, da jednostavno sve će biti okej, ili jednostavno, ukoliko to ne ide, to ne ide. Jednostavno morate prekinuti i jednostavno morate dovesti sebe do tog stadijuma da nastavite dalje. A to je taj optimizam, okej, bol je bol. Patit ćete. Kao što i sami znate da sam ja i te kako patila i da jednostavno ja se svojih emocija ne stidim i samim tim da jednostavno koliko god da sam patila, ja sam sebe bukvalno dovela do te situacije da možda eto dođem do ismevanja drugih ljudi. Da kao bude, kao šta patiš za njim, kao da je neki frajer, kao da je ovo, kao da je ono. Plus, došla sam do toga da bude moje zdravstveno stanje ugroženo, kako psihičko, tako i moje fizičko zdravstveno stanje. Inače, nisam mislila na sebe, nisam skoro ništa jela, jer inače, kao što sam rekla, meni je jako poznato da ja kada se nerviram, ja kada sam jako emotivno ugrožena, da kažem, i da neispunjena, da ja nemam apetit. Samim tim sam došla do nekog tipa da sam smršala i po 10 kila, da po skoro te 4 dana ništa nisam jela, da ništa nisam, da nisam uopšte skontala šta ja sebi uopšte radim.
I opet nakon tog nekog perioda, kad sam opet, kada mi je došlo da izvinite, iz dupeta u glavu, ja sam rekla, Jelena, šta ti to radiš sebi? Naravno, postojale su te osobe, pogrešne osobe, znači pogrešne osobe koje su me tapšale po ramenu, pa su mi govorili ja, ono, ono, i ono mi dovodile informacije, pa ono, ovo, pa ono, ono, pa ono. Te osobe vam nisu prijatelji. Pravi prijatelj će da kaže, alo, seljančuro, glupačo i patetičarko jedna, nećeš da plačeš, nego će da te izvede prijatelj negde gde ćeš da provodiš vreme sa njim, gde će ti da vetar u leđa, gde će da ti vrati taj optimizam koji si imao, a on zna da si ti itekako pozitivna i optimistična osoba, da jednostavno te preokupira drugim stvarima, kako jednostavno ti ne bi provodio isuviše vremena kući razmišljajući o ljubavi, o problemima, o tim trenutnim svojim, ne znam ni ja, nedaćama ili tako dalje ili tako dalje. Kako položiti ispit, da li me dečko i dalje voli, zašto ovo, zašto ono i tako dalje i tako dalje. Dakle, pre svega morate imati itekako svest o vašim problemima. Druga stavka, ja sam evo, malu uvertiru uvela, to jest to dala, a to su prijatelji. Ne možete se družiti sa osobama koji imaju slične probleme kao vi. Znači, možete na neki način, ali vi u tim osobama tražite utehu, tražite sve ono što vam je tapšanje po ramenu, pa kao da, i oni imaju iste probleme i tako dalje, da, oni takođe prolaze kroz isto to. Ne, to je samo produžavanje agonije. Optimizam je taj koji jednostavno mora da vam da snagu da nastavite dalje. Znači, ne postoje osobe koje su u tim nekim, da kažem, naravno, svi mi imamo probleme. Ne za, za svakog su svoji problemi najveći, ali ako je neko proživeo jako dosta i uspona i padova, gubitaka, ajde da kažem i dobrih stvari, verujte mi, to je Jelena Krunić. Naravno, nisam popila svu pamet ovoga sveta, ali vam sada prenosim sve ono što sam naravno u svom životu doživela. I naravno sve svoje situacije, kako loše, tako i dobre. Prijatelji, pre svega mogu jako loše da utiču prijatelji, znači društvo oko vas može jako loše da utiče na vaše psihičko stanje, što je najbitnije u celoj priči, jer ako niste dobro psihički, ako ste u konstantnom bedu, bedaku, depresiji, ukoliko zatvarate prozore, ukoliko se zatvarate u kuću, ukoliko mislite da je ceo svet propao, ne, nije, ljudi, ne, nije. Jednostavno, morate se aktivirati na milion drugih polja i samim tim moja iskrena i moja moj iskren i moj najbolji savjet je da se sklonite od takvih ljudi. Da se sklonite od ljudi koji vam crpe negativnu koji vam crpe pozitivnu energiju, koji vas pune negativnom energijom, nekada direktno, nekada indirektno, tako što će da jednostavno tebi kažu, pa znaš, pa da, ja imam, kao što sam rekla, isti problem, pa da, i onda se okružite tim ljudima koji su puni problema, puni nekih opravdanja za svoje probleme. Ne postoje opravdanja za probleme, postoje samo rešenja. I tu nastaje optimizam. Tu na scenu nastupa optimizam. Optimizam je jedan jako široki spektar stvari koje vam se mogu dogoditi. Evo opet me komšija gleda. Sreće moje. Koje vam se mogu dogoditi koji su ili urođeni ili jednostavno se stiču vremenom i jednostavno se stiču godinama.
Ja sam samim tim došao do toga da u zadnjem periodu promenim totalno društvo, iskreno, koje me obasipalo samo svojim, naravno, problemima. Jelena je predstavljala samo uši koji će slušati tuđe probleme. Jelena je predstavljala samo neki, da kažem, objekat tim nekim ljudima koji, eto, su, eto, jednostavno žele da tu dođu, da ih saslušaš i da odu. A moji problemi, da li ste se pitali koje ja probleme imam i sa kojim problemima se ja nosim? Ne. To vam nisu prijatelji. Sada ću vam reći, naravno, opet stvar, ne hvatam na patetiku. Majka živi bez sina jedinca. Zašto vi ne biste mogli da živite, na primjer, bez dečka? Prošlost je pozadi. Ne može se okretati i ne može se povratiti. To je jedna činjenica, fakat i jednostavno to ne možete izmeniti. Da patite za tim. Ako bi ja tako radila, ja bih evo već skoro posle godinu i po dana patila i dalje za pokojnim ocem i želela da ga vrati, što je jako nemoguće. Ja njega volim najviše na svetu i voleću ga uvek najviše na svetu, pored naravno svoje majke, koja mi je jedina, koja mi je ostala, i naravno brinući se o njoj. Znam da moj otac negde gore, znam da me čuva, znam da je uvek uz mene, ali ja jednostavno prošlost, ja sam učinila sve od sebe da ja prošlost jednostavno ne mogu da vratim. Ne mogu da vratim njegov život, ne mogu da vratim neke stvari koje su mi se izdešavale vezano za prošle momke, gde sam ja uvek okrivljivala sebe. Ne. Ljudi, posle, ne dao vam Bog da ostanete bez voljene osobe, bez stuba porodice, bez nekoga ko vam je sve i sva. Ne dao vam Bog. I samo oni ljudi koji su to okusili, mene mogu upravo sada da razumeju. Bol će uvek biti tu. Naravno, moj otac će uvek biti uz mene. Naravno, sve što se tiče života vezano koje sam provela sa svojim ocem, će uvek biti u mom pamćenju. Ali moj otac bi najviše voleo da mene vidi nasmejanu i da mene vidi da nastavim dalje. To je taj opet optimizam koji eto ja imam urođeno u sebi, jer naravno nije bilo lako. Nije bilo lako, ali sam priznala da ja imam problem sa tim, da jednostavno nisam mogla da prebrodim to. Naravno, neću da se niti libim, niti bilo šta. Ja sam zaista u tom periodu proživljavala pakao. Potražila sam stručnu pomoć, potražila sam psihijatra, kao što idete kod ortopeda kada slomite jebenu nogu. Da, ljudi, kao što idete kod zubara kada vam zubi nisu. Tako, za to služi psiholog ili psihijatar. I morate da odaberete, ukoliko shvatite da imate problem, ne znam, bilo koje vrste, da jednostavno postoji stručna pomoć i nije sramota obratiti se takvoj osobi za pomoć. Rekavši sve svoje probleme, rekavši, jer je ta osoba objektivna na sve. To nisu oni drugovi koji ćete vam tapšu po ramenu ili nisu neki ljudi koji će vas, eto, kao tešiti. Verujte mi. To je osoba koja je objektivna na sve, koja će vam reći, naravno, uz dobrog psihijatra, koja će vam reći zaista šta je problem, koji će vam reći i pomoći. I nadam se da ovo nećete shvatiti kao nešto, da, ti ideš kod psihijatra, piješ tablete, niti bilo šta, nakazo, bla, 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 tramvestitu, drogošu ili tako dalje. Ne, ljudi. Mene vaši zaista komentari ne dotiču. Jer ja znam ko sam. A drugo, moj optimizam mi ne dozvoljava da
priđite moje auri, niti da bilo šta od vaših negativnih komentara dospe do mene. Jednostavno, ojačala sam i mogu da kažem da sam u zadnjem periodu konačno na neki način i ojačala svoju svest, ojačala svoju, da kažem, psihu i naravno uz pomoć jako malo broja ljudi, znači jako malog broja prijatelja, uspela da dovedem sebe u ovu sad trenutnu situaciju. Jel vam delujem nesrećno? Jel vam delujem nesigurno? Jel vam delujem možda neko ko nema optimizam za budućnost daljnju? Jer on delujem kao neko koji je pun patetike i koji je pun nekakvog, ne znam, nija problema i tako dalje, tako dalje. Ljudi, od svakog problema postoji veći. I od goreg ima gore, ali i od boljeg ima bolje. To morate da znate. Želim da vam kažem još nekih par stvari. Ne želim ušte da toliko tu dužim ovaj video, jer zaista moj video, kao što znate, traju previše. Kako zračiš, kao što sam rekla, tako i privlačiš. Ukoliko ste za kuknjavu, kukajte, ne očekujte ništa bolje. Jednostavno, morate da verujete u bolje sutra. Znate ono, danas se osjećam mnogo gore nego sutra, a sutra će se osjećati gore nego preko sutra. Tako da, samim tim ćete napraviti nekakav to jest balans između toga da svakim danom zahvalite pre svega Bogu na svemu tome što imate, da zamolite Boga i da, opet pomenuću na neki način, i sve ono u što verujete, da zamolite da će biti bolje, verujte mi, i da svaki dan se zahvalite Bogu zato što ste zdravi i zato što se uopšte budite, jer neko nema tu privilegiju. Da zahvalite na zdravlju, da zahvalite na tome što ste jednostavno slobodan čovek, da zahvalite na tome, nebitno koje ste nacionalnosti, vere, da li ste seksualnog opredeljenja, niti bilo šta. Ja sam i tekako poznata da ne delim ljude po tome, i tekako sam poznata da jednostavno za mene su svi ljudi isti u odnosu na to kako se ophodem prema meni, tako će feedback dobiti i od mene. I da zahvalite, budete zahvalni za sve ono što imate i za sve ono što će tek doći. A to je opet optimizam, opet dizanje svesti na viši nivo i opet ugrađivanje onoga bit će bolje, ja mogu to, ja umem to i ništa me jebeno ne može zaustaviti do svog cilja. Eto, naravno, cilj, to je već druga tema i to je već nešto drugo što, eto, možete i morate sami sebi da postavite. Ja sam postavila sebi svoj cilj. A vi? Toliko od mene za danas. Nadam se da ćete ovaj video možda čak neki pogledati više puta i možda vam, eto, neka moja dobra namera da, eto, vam priuštim način na koji ja smatram sve ovo da jednostavno vam uđe u glavu i da samo razmišljate pozitivno i pozitivno i budete pozitivnim ljudima okruženi, da budete ljudima koji će vas gurati napred okruženi, da budete oni koji će usled svog iskustva gurati druge ljude napred, ali naravno ne po svaku cenu, jer ukoliko osetite negativu, verujte mi, sklonite se od takvih ljudi, pogotovo ukoliko niste psihički najbolje. Jer prvo morate biti dobri psihički za sebe, da bi mogli biti dobri za ostale ljude. Za ostale vama drage ljude i za ostale ljude oko sebe. Ok? Ljubim vas hronička puno. To je bio jedan video. Ukratko o optimizmu, o nekoj motivaciji. A mi se vidimo sljedećom prilikom i eto, danas je 1. decembar, svjetski dan protiv AIDS-a i naravno želim svim ljudima
koji su oboleli od te bolesti, sve najbolje, da se bore, da se drže i da jednostavno na neki način uspeju da se održe u svemu tome i da ne klonu duhom. Optimizam je ono što nas održava i što mora da postoji. Želim da na neki način to uradimo u vas, da vam ubacimo u glavu. Ćao!